nećemo koristiti, a kamoli reklamirati plastičnu ambalažu, već ćemo se boriti protiv nje. Ali ne rečima, već delima. I ako vi nama date tu vašu plastiču, mi vama damo ovaj super termos. Da li ima dovoljno za jednu vožnju? Kako, nemojmo da se voziš do tamo i nazad. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Eko avantura Srbija, subota u 13:50 na Prvom.